E, sada, pošto sam odlegala i idem da se istuširam. Dobar dan, sad sam krenula kod frizera. Krenula sam maksimum da kupim malo nešto brigete. Plazmu, pošto danas ne jedemo ništa. Idemo kući. Kupila sam uloške plazmu i hleb. Stigla kuća iz Maksija, sam sprekla oko 15 minuta. Sad ćemo da ručam Ani i ja, jer ćemo upiliti, ja ne znam baš da li da ručam. Ne znam na koju stranu treba da mi ide kamera. Krenula sam kod frizera, prava se jedna šminkanja, dakle kasnije. Šta? Idem prvo do Tine, da idem prvo do nje, da mi da njenu peglu da imam. Da, sad smo mi završili na frizera, to se ja sam završila frizera. I onda smo sana i ja sklopila zajedno 59. Sve ti kako ušte? Sad smo izašli iz autobusa i čekamo taksi. Nalazimo se kod Havana kladionice. Ako hoćete da nas otmete, otmite nas. Nadam se, nemojte da se otmete. Ako ne bude bilo glam da vlogujem, ja ću da vlogujem. Nisu ti mirne oči. Malo blago otvori i gledaj dole kao levo. Koliko je dobro? Ja sam sad završila sa šminkom. Oduševljena sam, naravno. Inače, žena je mnogo dobra, mnogo je fina i dogovorili smo se za još neku saradnju, da tako kažem. Sad sam vrati se javila, sad sam ušla u taksi i idemo. Ja sam previše oduševljena, moram... Zdravo ljudi! Sad krećemo na maturu. Ovdje ja, vozimo se kolima, zamislite, vidite, mi imamo kola. Da vidite koliko je ono lep. Zdravo! Malo se ne slažemo. Vidite, sad sam davila Andreja, mnogo je lepo. Ja nešto stvarno treba da se uklopim. Kao da ne bih lijepo kad sam ja lijepo. Evo ga, ova sam obukla ja. I ovo je obukao Andrej. Baca muziku. Kao da smo smješnije. Aj, čao. Sad smo krenuli na maturu. Idemo pod svećima razrednoj. I... Da, ovako izdominirali smo. Znamo što sam stigla, slikam sa svima. Bilo baš, bilo dosta vas i šaljam poljubce velike, puno. Ali nisam jasno stigla sa svima zbog direktora. Zato što je on mrgot koji nam ne da ostanemo do kraja. Ili kopić, ne mogu da verim. Vidi je kako! Ispravi Sanja, ovako gledaj gore. Ne, ti gledaj dole, ja gore. Ti snimaš? Snimam! Čekaj, ovo što ide čukar sam. Znači ste došli? Anja je najljepša! Hvalimo za ovih 8 godina koji ste bili sa nama. Edi! Pardon! Volajte u nas, jelom, samo. Mekom! Kako ga to
Bila sam ti se. Priča. Šta pričamo? Sa Majom sam pričala. Idemo u Mep, pošto nema autobusa. Ja sam mislila da ima. 3:05 je. Tako da, već ćemo uzbudljivo naći. Ja sam mislila da ima autobus. Pa sad ćete nas vidjeti. Ona misli da ima autobus u 3 ujutro. To što ja sam rekla stopiramo, brate. I kako je kola prolazi. Ja se zašto ti smeru, ne važem. Jezda, ako me neko lepo pravi smo naš vinkar, ne možda nam bila spustila. Kupi ću ti da jedeš da mi nas u žuke. Dakle, po 17 mjeseci i 6 dana. Kad si treba neka djeli, drugi sve su tvoje dede. Za moju pelu. Ti ponovi ovo, sve. O, koliko puti dede. A, kuras. Ura! Ali kako je ono? Kako ono po noga? Aj, voda, voda ima pedelja. Ja znam, mom napravili kasnice ceo dan. Hmm. A nemate kašičice? One što idu sladole. Pa ješćemo... Čim da jedem, sa granicima. Da li je moguće se neko ikada udavi lizan? Mhm. Mm Kola se lobi. Jesi mi ti jer su to to malo. Predini se od Stubića Begovića. Ja. Nikad nisam ustala ako rano. Brate, ni roditelji nisu ovakvi. Inače u slobodno vrijeme idem u školsko dvorište i tražim lopte. Da, Anja bila. Nema sad kad javljamo. Jao! Jao! Ovo je Anja učite. Sve jedno, prošlo je 8 dana od mature i sad izgledam kao narkoman. I Amir sad na maturu tu je. I bilo je mnogo lepo, nisam vam puno snimala, ne znam iz kog razloga vam nisam puno snimala, da ne bi bilo dugačko. Svejedno bila sam jako visoka, imala sam štiku 15 cm i svi su mi rekli da sam bila jako visoka, da sam bila mnogo lepa, da sam bila najlepša. Tako da bila sam lepa, a ne si ti bila lepa. E, Anca, što ti čao video, ja sam da mi se dopao. Ok, ja sam možda kao lajkujete, vidimo vas na sljedećoj maturi.